Kako si samo lepa. U dubini osjećaja svojih, kada otputujem, pokušavam da se setim, a vreme leti, a ja letim negde u mislima sa tobom. Pokušavam se setiti tvog pogleda, tvojih reči, tvog zagrljaja kada si poželjela mi prići, onako slučajno, da me utešiš. A vreme leti za nama i kao da smo opet zajedno na toplim usnom, gde je susret najlepši. I nemam reči, osjećaj opisati. Zauvek ću se sećati prelepi cvete moj, što srcu mom dade sebe. Svjetan osmeh topao i pogled u kojem pronađu sebe negde sa tobom.